Da smo na pravoj adresi. Jeste na pravoj ste adresi. Čuli smo neki fenomenalan glas koji je rekao dobar dan, izvolite. Dobar dan, Katarina. Dobar dan, Vesna. Dobar dan. Šovcovi, hvala što ste pristali da budete gosti. Drago. Ćao, ja sam Tanja. Katarina. Drago. Retka je prilika i sreća da se tri generacije jedne talentovane porodice nalaze na ovako malom prostoru i da zapravo svi budete ravnopravni gosti, pa i Katarina koja večeras ima premijeru Jadnika. Šta je prvo to što radiš? Pevaš? Pa pevam neku pesmu. Znaš da nam otpevušeš početak, da te prepoznamo na sceni, kako? There is a castle on a cloud, I let you go there in my sleep. Aren't any floors for me to sweep? Not in my castle on a cloud. Ja pretpostavljam da je sad mnogo veća trema gledati ćerku kad izađe da peva ko zet. To me pitaju kolege iz orkestra, da? Vesna, kako? Pa kažem, ne, ja sam to prebacila, sam odlučila da uživam, pošto sam potpuno sigurna to što će ona da uradi. Ja sam napravila sebi tako neko raspoloženje. Verovatno je bilo teže krčiti put kao ćerka Mirka Šovca, nego Mirku Šovcu samostalno krenuti u muzičke vode. Potpuno ste u pravu. Ja sam svoj put krčila sama, ali sam imala uvek to poznato prezime koje sam morala uvek da opravdam. Jel? Biti ćerka Mirka Šovca nije bilo jednostavno, pogotovo u periodu studija, jer su svi moji profesori tatine kolege sa studija. Ali zato moj tata nije niti ušao na fakultet sve vreme. Prvi put kad je ušao nakon svojih studija, to je bilo pretprošle godine kad je bio član žirija za prijem novih studenata na džez odsek. I ja sam mu veoma zahvalna što se apsolutno nikada nije mešao u moj izbor i u moju karijeru uopšte. Biti žena dirigent, to je plus ili minus u dirigentskom poslu? Otežavajući ili olakšavajući okolnost? Ja nikada nisam imala poteškoća u vezi sa tim što sam žena za pultom. Mnogi to porede sa nekom snagom, ali muška snaga ili ženska snaga, svako na svoj način. Ono što sam shvatila za sve ovo vreme, baveći se, evo, 20 godina sigurno, dirigentskim poslom, da treba slediti svoj senzibilitet, treba biti veran sebi i u izboru repertoara, i u komunikaciji, u načinu ophođenja sa drugima. A autoritet koji imam ja ili bilo koji dirigent je pre svega znanje. Kada je ansambl siguran u ono što vi želite, kada je siguran u vaše zahteve, tu nikada nema nikakvih problema. Dirigent je pre svega faktor stabilnosti, lider, muzički lider, koji usmerava taj talas kojim se svi krećemo kroz predstavu ili kroz koncert. Tako da... A zašto baš odsek za dirigovanje? Je li bila uopšte drugih opcija? Bilo je, kako da ne. Ja sam završila klavir u srednjoj muzičkoj školi. Ja sam i pripremila čak na prijemni ispit za klavir. Ja sam shvatila da ja ne želim da budem pijanista. Da ja volim ljude. Volim ljude. I nisam baš bila tačno sigurna šta ću. Onda sam upisala odsek za opštu muzičku pedagogiju. To sam imala predmet horsko dirigovanje. Prvog, drugog časa bilo mi sasvim jasno već šta hoću. Zvuči neverovatno, ali je tačno tako kako vam pričam. A podrška roditelja? Apsolutno. Potpuno, potpuno. Čak roditelji nisu znali da je izaziv na prijemni iz dirigovanja, što je zanimljivo. Pitao mene tata tog jutra, što se ti toliko raspevaš, šta je sad to, šta se de? Ja kažem, pa idem na prijemni iz dirigovanja. On kaže, aha, da, da. I tako sam ja otišla sama i bez hora i bez korepetitora, vrlo jedna zanimljiva situacija. Bila na prijemnom ispitu i bila sam primljena. Dalji put vam je poznat. Kako je izgledalo krčiti put u ono vreme? U Zemunu ima neka božanstvena priča o tome da ste sa 5 godina bili tako talentovani da su neki šegrti skupljali novac, a vi ste se samo bavili sviranjem. Dakle, od honorara ništa. Da, to je bilo. Ako i o tome treba da pričam, jeste, to je bilo na Zemunskoj pijaci. Imao sam neku malu igračku od harmonike, diatonsku, a moj tata imao, slušao mnogo, bio je muzikalno, i svirao je i klavir i neke tambure, a imao je, slušao je mnogo ploča.
I onda sam ja to naučio i mama mi kupila tu malu harmoniju. Ne naučio, nego slušao, slušajući. Sve sam to, ja ne znam kako, nikome ne učio. Ja sam to lepo svirao i onda izađem, oni me zovu i na pijacu izađem, sviram. Skupi se sve, jedan desetak, 20 njih i onda u neko vreme skine kačket, oni pokupe pare. I čuo za to, naravno, tata i nije bio za to da sprečuje to nekako. Pa ko je uspeo da se izbori? Mama. Mame su obično popustljive kad su talentovane deca u pitanju. Pa jeste, mama je. Tata nije voleo da se ja bavim muzikom. Nikako to nije voleo. To je onda možda bilo u Zemunu tako da bilo je malo da sin jednog uglednog zanatlije krojača, ili šnajdera, kako god hoćete, da se bavi muzikom. To je bilo, ne znam, on to nije voleo, a ja voleo muziku. Ali nije... I još to da kažem, ja sam prvo naučio note, aha, pa tek posle slova i brojeve. To mi je prvo pismo koje sam naučio, to se sve. Naravno, to je išlo, dosta brzo je to bilo, jedno za drugim nije, ali prvo sam naučio, recimo, C-dur, skalu i to već. Imao sam učitelja i tako mama je pristala da me podučava jedan i to je tako bilo. Pa jeste imali tremu kad ste svirali? Ma kako tremu, nisam znao šta. Ja sam voleo da sviram, jedino baš ako nešto se dugo sviralo, onda mi je malo bilo i dosadno, ali bio sam poznat, svaka zabava u Beogradu ili Zemunu, naprimjer, oficirski bal je bio pozivno, vatrogasna zabava, svugde su tu mene zvali da budem kao neka atrakcija, wunderkind, to je najmanje, uvek sam, ja počeo da sviram, svaka prijedba je takva zabava počela sa kraljevim kolom, isključivo, svugde, bilo maskembal, bilo šta, bilo koliko puta svirao u oficirskom, oficirski bal i tako i tu su me onda nekako, i bio sam poznat, eto. Orkestar Mirka Šovca svira narodne pesme i kola. To je bilo recimo 39. ili 40. godine. Dobro. Pa onda duet, harmonika, veća harmonika od harmonikaša, moja sestra i ja u duetu svirali i tako. Svirao sam to rodino, pozorište i sve. I jednog dana preko radija čujemo roditelji Mirka Šovca neka se jave u dvor. Pa posle 5 minuta opet, roditelji Mirka Šovca neka se jave u dvor. I tako smo, pošto nije bilo telefona onda u Zemunu, nije kako da nam jave drugačije. I onda je mama otišla, ne znam kako je tata reagovao i naravno onda se došlo. I onda smo saznali da je to bilo, da je to treba da bude gala, priredba dece umetnika Beograda ili Srbije ili Jugoslavije, ne znam tačno. Za materice 24. decembra 1939. godine. Znači imao sam 6,5 godina onda. Svirao sam Kraljevo kolo i Vranjanku. To znamo i za mene folklor igrao, imam i sliku, imam i tako. A sa Kraljem, nisam razgovarao sa Kraljem, samo sam morao da mu sviram. Uvek znao, gde je onaj mali Zemunac, gde je Zemunac? Nije znao ime, a posle jedno, 2-3 puta onda je znao gde je Mirko i uvek me postavio na koleno. I ko dan danas se sećam, tražio uvek prvu pesmu Aj kad sam sinoć pošla iz dućana. Naravno, verovatno tu pesmu najviše volao. I onda, ne znam, Oro se vije kraj manastir, Oj moravo i tako dalje. Isključivo narodne pesme traže. Nekoliko puta sam svirao. Dok smo spremali, verovatno, tu gala prijedbu. I ta gala prijedba se direktno prenosila preko radija i moja mama koja je slušala kutučke kaže takav aplauz nije u životu čulo. To kad smo folklor igrao, to se nije videlo, ali kaže to je bio aplauz veliki i tako bilo. Ima neka divna priča koja kaže o tome da ste jednog dana dobili peticu u muzičkoj školi, a da niste odsvirali ni jedan ton. A to nije, to je bio diplomski već. Diplomski, niže muzičke škole u Zemunu. Za 4 godine sam završio 6 godina muzičke škole, zato što sam već došao u muzičku školu sa znanjem nekim. Ja sam za vreme okupacije učio klavir kod časnih sestara, pa sam prešao Bayer, Diverno, Le Mans i tako. Već imao neko znanje, tako da sam za 4 godine završio 6 godina i na toj prijedbi školskoj ja sam bio poslednja tačka kao.
C-dur, Mozart, ta-ra-ra-ri-da-da-da, to sam trebao da sviram. I izašao sam napolje i seo za klavir i kako sam C-C dva puta ovako, tako sam se kao struja trgo, sam se, čuo sam H-ton. Klavir je bio za pola tona niže na štimun. Uopšte nisam mogao da sviram. Još jednom sam udario taj C-dur, čujem H-dur, suze i iza bine, pobegao. I tamo je bio neki Ditlov, direktor, neki Rus. On je znao, naravno, da imam taj prirodno apsolutni sluh. I onda izašao napolje sa zvučnom viljuškom i utišao salu. I ja to nisam čuo, to mi je posle mama pričala. I on je udario ton, kamerton A, to se lepo čulo, i udari na klaviru. Nije morao i B da udari da bi bio ton A. Znači da je klavir bio pola tona na štimun i objasnio im zašto ja ne mogu da sviram. I tako dobio sam i aplauz i peticu, a uopšte nisam svirao. Nisam svirao klavir. Da, to. A, mnogo je tekstova u novinama o vama i gotovo svaki drugi ima kao naslov apsolutni sluhista. Pa postoje, šta je apsolutni sluh? Najkraći apsolutni sluh je sposobnost čovečeg slušnog aparata da bez prethodne intonacije tačno pogodi visinu tona jednog ili ceo akord. Znači, to je to. E, i da postoje dve vrste apsolutnog sluha. Postoji prirodni apsolutni sluh koji, nažalost, posjedujem ja, zato što je bolje imati stečeni apsolutni sluh. Prirodni apsolutni sluh po nekakvom ispitivanju koje sam čuo od Vasilija Mokranjca i na Akademiji od Enika i Josifa, na oko 700.000 ljudi jedan posjeduje taj prirodni fenomen. Prirodno apsolutni sluh. Sad, mi bi rekli, pa šta to nas ima 10 miliona, ima 10-15 miliona, međutim, koliko ima zanimanja. Treba slučajno da se taj koji posjeduje taj prirodni fenomen, da se bavi muzikom da bi uopšte sad znao šta ima. A stečeni apsolutni sluh, sama reč kaže, to se radi o izvanrednom muzikalnim ljudima koji tokom bavljenja muzikom se taj sluh tako razvije da postaje skoro nepogrešiv. Ima još jednu prednost veliku. Oni, ako je nešto napisano iz C-dura, on to može da peva, na primjer solfeđo, iz svih 12 tonaliteta. A ja moram samo da pevam iz tog tonaliteta koji vidim, jer to što vidim, to čujem. I samo to čujem. Jel poznajete još nekog koji ima prirodan apsolutni sluh? Ne, pa to su mi pomenuli Vasilije i Mokranjac i ovaj Niko. Su si rekli da, ali ja nisam zapisao ta imena, ja to nisam znao da će mi trebati nekad. Svi su svirali instrumente in C. Prvo, jedan je bio orguljaš, jedan violinista, jedan čembalista. I samo tri imena su mi pomenuli, a onda to nisam uopšte nisam znao da će mi trebati da o tome nekom govorim nešto. Ja? Vesna, kako je izgledalo odrastati u porodici uz oca koji je ovakav muzičar i kompozitor? Moja prednost je bila ta što sam odrasla uz muziku, dobru muziku. Dakle, tata je svakog dana vežbao klavir po sat, dva tehničke vežbe i svirao džez. Nakon toga ili komponovao ili je radio aranžmane. A moja tetka, to je tatina rođena sestra, bila veliki ljubitelj i odličan poznavalac klasične muzike. Volela je klavirsku muziku, posebno Chopina i Rahmaninova, i obožavala je operu. Ja mislim da ni jednu predstavu nije propustila. I sve operske i baletske predstave sam ja gledala tada u Narodnom pozorištu, o današnjem Madlenijanumu, kao dete, jer sam u Zemun. I onda je moje odrastanje bilo vezano za ove dve vrste muzike, podjednako kao i za dečiju, naravno, koju sam i pevala sama kao dete. Privilegija je bila biti okružen tako dobrom muzikom i odrastati u takvoj porodici. Ali kad pričamo o tome šta je kvalitetna muzika i kako izgleda odrastati u kući u kojoj se sluša kvalitetna muzika, mislim, ako je nekada u ovoj zemlji carovala nekvalitetna muzika, to je, čini mi se, od 90-ih na ovama. Sad, iz pozicije nekog koji je pedagog, a ko je učen da voli ono što je kvalitetna muzika, kako se deca uopšte sačuvaju od toga? Teško, vrlo je teško to. Znate, ja o tome govorim i sa studentima mojim. Roditelji svakako imaju najveći uticaj, onda vaspitači u vrtićima, a onda i nastavnici u osnovnim školama. Teško je oduprati se tom
tom talasu i toj nekoj zavodljivoj površnosti. A u ono vreme kad ste vi, gospodine Šouc, počinjali karijeru, tada nije mogao čovjek ni da zamisli ovakvu muziku kakva je danas, a ipak ste dobili jedno Izađite napolje zbog dobre džez muzike. Polagali smo audiciju, svirali The Man I Love. U Radio Beogradu i odsviramo lepo temu i sad ono dođe break. Ja sam harmoniku jedan strašan onako tehnički težak break i krenemo na improvizaciju, ne duplo, nego četiri puta brže. Jedan fast onako. Ne znam da li smo svirali 15-20 sekundi. I onda se samo začulo u studiju napolje! I izbacili, izađemo napolje i tu nas sačeka Predrag Ivanović Šimpa, kaže, burazeri, odakle ste? I mi smo malo pre smo dobili nogu i mi izbacili. Međutim, posle toga odmah je došao taj koncert nemačke pionirskinje kvinteta i onda imali su adresu od Steve Markićevića i od svih tih koji su polagali audiciju i dobio Steva poziv da dođemo da sviramo. Samo ono da smo odmah napravili ne trio, nego kvintet. Onda je došao Milenko Stefanović, svirao klarinet i još jednom bubnjevi. I dobili smo da sviramo dva puta mesečno po 20 minuta. I tražili su domaće stvari da se sviraju. Američke su još uvijek bili zabranjene. Još uvijek. Ali tu se našao Aleksandar Nečak, Milan Kotić, sjajni muzičari po meni. Prvo muzikali imali su lepe teme, to smo svirali. Steva terao mene da ja pišem jazz teme. A ono što je bilo strano, to su nam rekli da, na primjer, The Man I Love, napišemo Čovek koga volim, i kompozitor tri puta će ovako, nepoznat kompozitor, tako da smo pola domaće svirali, a ono pola što je strano, to je kao ne znamo ko je komponuo. I to je trajalo tako. Mirko Šouc, Vesna Šouc, Katarina, hvala što ste nas primili i što ste pristali na ovaj razgovor. Večeras ćemo te slušati. Da. Ali pre toga predlažem da se vidimo u Zemunu, pošto smo se ovde sreli u ulici, neverovatno. Živite celog života u ulici koja se isto zove Zmajovina, jel? Da, ja sam iz Zmajovine Zemunske, se preselila kod supruga u Zmajovinu u Beogradu. Ja ne znam koja je ulica lepša, zamislite tu privilegiju. Pa eto, onda prilike da prošetamo Zmajovinom u Zemunu, a posle toga da odemo da držimo mi kao gledaoci, da gledamo i da držimo pesnice i Vesni i Katarini večeras. Iz Zmajovine, iz srca Beograda, evo nas u srcu Zemuna, nadomak Zmajovine, ali vrlo blizu kuće u kojoj ste odrasli. Odrasla sam ovdje, u ovoj kući, da. Malo smo nešto počeli da pričamo u stanu o tome kako je izgledalo odrastati u to teško vreme, Drugi svetski rat, a biti wunderkind. Čudo, pa što, niste bili čudo od deteta? Jesam, tako kažu, veća, svakako su me zvali. Ali da, to je bilo, za jedno kratko vreme je bilo mnogo ogroman obrt. Da ne kažem, ali te ne, iz Kraljevog dvora, posle par meseci ja se našao u kafani. A kako, vi ste zapravo počeli da brinete o svojoj porodici? Pa da, pošto smo se odvojili od tate, a stanovali smo u istoj ulici, mama je pokušavala da se zaposli u nekoj fabrici štanista, recimo, pa morala je da bude član, to se zvalo kulturbum, kao posle oslobođenja, na primjer, što je bila AFŽ, recimo, ili tako neki, ono se toga bojala, nije ni znala šta to znači i dobila otkaz, nije mogla. Pa onda je radila kao kondukterka na tramvaju koju je vozio od Zemun pošte do sajmišta gde je bio logor. I tu je bila izbačena zbog toga što, znate, to je jednom nedeljno je bilo dozvoljeno da ovi čiji su sinovi tamo u logoru, a to je uglavnom ovde Srem, ova sela blizu Zemuna, da nose pakete tim svojim sinovima.
ali im je bilo zabranjeno da se oni voze. Čim se vidi da neko nosi paket, zabranjeno je bilo da se vozi tramvajem. Nisu smeli, morali su da idu peške. Naravno, stari ljudi i tako. A moju mamu su znali svi, zvali je majstorica zbog radnje, bila je u radnje. Moj tata majstor, ona majstorica. I onda je molili da ne mogu da ide. I mama je to nekoliko puta uspjela da ispod sedišta da sakrije te pakete. I tako jednom je uhvatili i tu su izbacili sa karakteristikom da ne može da se naposli nigde više. Od toga ne može da traži. Ni M nije član Kulturmuga, M pravi ovako ekscese. I onda je... I šta ćemo? Tu je negde došao početak septembra već. I preko puta naše zgrade, u Zmajevinoj ulici ovde, bila je kafana Lovac. I dan danas se sećam Lovac. I tu je, šta ćemo sad, nemamo od čega da živimo. I onda, ne znam ni ja kako je došlo do toga da ja tu sviram u toj kafani u kojoj su svirali tri Roma, tri cigana. Sećam se i dan danas i kako se zovu i ko je šta svirao. Pera, Krsta i Rade su se zvali. Pera je svirao prim, Krsta kontru, a ovaj treći bas prim. I ja svirao harmoniku. Nekad smo imali pevačicu, nekad nisu. Znao sam repertoar kompletan, tako što oni, pošto sam učio, ono što to je sve što su oni svirali, to moj tata ima ploče, ja sam to znao, tako da sam mogao lepo, a bili su obučeni, mislim, to se sećam, tih Roma, bele košulje obavezno i crne pantalone i crne cipele. A kad je zima, onda maš. Tako su čuvali taj, mislim, morali su da budu lepo. A inače, kafana je bila strašna. Mislim, kako sam ja to proživio, ne znam. Od kraja kafane gde je bio orkestar, taj naš kvartet, nije se video od ima drugi kraj kafane. To je bilo strašno. I koliko ste imali godina tada? Pa to je bilo septembar mesec 41. 8 godina. 8 godina. Puni, da. To je bilo strašno. I kako nije se bilo. Danas sećate repertoara? Šta ste svirali u to vreme? Svirali smo uglavnom narodne. Naravno, pesma. Najviše nešto bilo, pa ne, bilo i, ali ja mislim Sevdalinka, da ne više, bosanske pesme. Sevdalinka, ja sam znao i to. I srpske pesme, naravno. A imali su i nekakav repertoar. Znali su Cigajne lager, recimo ovaj marš, pa onda neke lake arije iz opereta. Znali su oni to, sigurno sviraju. Lake arije. I čudili su se kako ja to znam. Pre neku godinu prepuna sala Kolarca je aplaudirala svemu što ste stvorili. Dobili ste nagradu u Nišvilu za životno delo. Da li svi ti ljudi koji su sedeli u publici znaju kako je zapravo bilo teško stasavati u to vreme? Kako su šegrti, oni o kojima smo pričali pre podne u kući, tu negde skupljali pare zbog toga što vi odlično svirate harmoniku? To je bilo na ovom trgu, jel? Da, da, tu, evo. Ispred ove kuće. A tu sam se i rodio, u toj kući. A ovaj zvonik ovde, po čemu je karakterističan? Karakterističan što i dan danas znam kako se zovu ova četiri zvona, zato što sam bio jedno vreme, nisam mnogo vremena, ali bio sam ministrant. Znate šta je to ono, pored tog katihete, taj, to je pravoslavni, pa deca ona u crvenom obučenom imaju neke zvečke i tako. To sam, ali to nisam voleo, ja sam voleo da zvonim. I najmanje zvono se Mihajlo zove, pa onda dođe Anton, Ivan i Marija, najdeblje. To nisam mogao, bio sam mali i to je bilo teško zvoniti. I kad god sam imao prilike, ja sam volio to da zvonim. Eto. Bio zvonar katoličke crkve. Kad ste imali vremena... A ja nisam katolik, mislite. Kad ste imali vremena od posla koji ste morali da radite da biste izdržavali porodicu. Tako, naravno. I da se školujem i... Kad se Vesna rodila, pretpostavljam da ste hteli da joj pružite sve ono što i sami niste imali, zašto ste morali da se borite. Ali mogu da zamislim kako to lepo izgleda kad imate dva klavira pa svira svako svoje. Svako svoje. I još mama peva u susednoj sobi. Moja majka je divno pevala. Dakle, tata u jednoj sobi komponuje, vežba, ja u drugoj sobi vežbam svoje, a majka kuva i peva. Prilično. A imali smo i kanarince, imali smo 3, 4 ili 5 kanarinaca. Jednog sam ja ovako posebno trenirala pod navodnicima. Krenu da sviram, on krene da peva. Ja stanem, on stane. Ja sviram, on krene. Ja stanem, on stane. Onda je tata čak imao... Katarina se umorila. Da, Katarina se umorila.
Tata je imao jednu kanarinca, on to može bolje da vam ispriča, tada se ja još nisam rodila, koji slobodno mogao da leti ovde po pijaci i sletao. Imam i sliku, držim ga na prstu tu negde u dvorištu, ne znam, i on kljun u usta ovako. I na prozoru je kad nema sunca, ali sunce, uginao bi kad bi bio na suncu, ali dok nema sunca, bude na prozoru. I onda ja siđem dole i zviždim i on čuje to. Imali smo neki znak i on je isto tako zviždao, da. I odmah se uznemiri i gleda dole. I ljudi ovde se skupio, kaže, pa šta? Pa rekao, to ja sa kanarincem. On vas vidi. Rekao, vidi me kako vidi. I zove mamu, mama otvori kavez. Ona otvori kavez, on pravo, uvek mi bilo na glavi ili ovde na... Verovatno je suvišno pitanje otkud u kolibrićima. Otkud ja? Da, da. Jeste, šalim se. Ja sam bila solista kolibrija. Pa da. I ta se je vrlo često... Tri godine je bio prvi nastup, jel? Tri i po, ja mislim tri i po. Tako, tri i po možda, najviše četiri godine. Pa onda je Katarina prestarila za večera za premijeru Jadnika. Tada još nisam znala dobro da izgovaram neke reči. Pa umesto od tog dana, od tog časa, ja sam govorila od ko dana, od ko časa i tako nekako. Nigde više sam ne luta, mali med. Lutak. Da, ona kaže sam ne lutak. Ne luta, jer šta znači luta, ona to ne zna, a lutak zna šta. Da. Još nije znala drugim rečima ni da govori dobro, a već je pevala. A već je propevala. To je najkraće. Kako se sećate danas detinjstva u Zemunu? Zemunci su poznati kao lokal patrioti. Ja, o da, ja ću vam ispričati. Nedavno sretnem baš ovde jednog prijatelja iz osnovne škole. I sad on mene pitao, ali najiskrenije, Vesna, kako si mogla da odiš u Beograd? Ja kažem, pa dobro, život, eto, udala sam se, otišla sam uz Beograd. Kaže, pa je li ti lepo? Kažem, jeste. Ma daj! To je nemoguće. Ne verujem, ne verujem. Pa evo, ovo je balkon od moje sobe, koji gleda direktno na crkvu i zamislite tu lepotu. Ja vežbam, sviram klavir i gledam na ovaj trg, divan. Bio i ranije lep, kad je bila pijaca, ali sad je zaista lepši. Ta generacija koju mi pripadamo ima običaj da kaže ovim novim klijentima, svojim ćerkama, bilo je lakše i ne možeš baš tako dugo da ostaneš napolju, sad je nebezbedno, a mi kad smo odrastale, onda je bilo u redu vraćati se ponoćnim busom, nije bilo ovakvog nasilja kakvog ima, jel, na ulicama i svega ostalog što to prati. Kako se sećate tih vremena? Pa to je vreme kulturno-umetničkih društava. To je vreme mojih studija i ja moram da se setim svog prvog hora. Zvučila kao prvog dečka, izvinite. Da, da. A i to je vezano sa Zemun, normalno. Ali kulturno-umetničko društvo Branko Radičević, koje je samo sa drugom kraju pijace, i to svi Zemunci znaju, poznato kao Crna mačka, danas je to biblioteka. Ja sam sa prijateljima osnovala hor. Kada smo okupili 20 pevača, mi smo skakali od sreće do plafona. Za 4 meseca nas je bilo 80. Htela sam da kažem da smo se mi družili najviše po kućama. Znači, tu su bile neke kućne žurke i odlazili smo kasnije u Macu. Posle, to je Crna mačka, da, Maca. Posle probe hora u klubu koji je bio ogroman, gde se svirao džez i tamburaši zemunski. To je veze sa ovom tatinom, divnom pričom. Ostali smo do kasnih sati. To je bilo otprilike do pola 12 po ovom sećanju. Nije bilo kasnije od toga sigurno. E pa kad smo kod Crne mačke, moram da kažem da sam između ostalog gledala komentari ispod intervjua koje ste dali. Na nekoliko mesta se pominje Crna mačka i to ovako. Najlepša dirigentkinja bila je i najbolji čovek iz vremena kad smo se družili u Crnoj mački. To mi je posebno drago, ovo drugo. Jednom obožavao ti, uvek obožavao ti, to je to, jel? Kako ste preživljavali u dvaraču i sve što uz to ide, što očevi inače teško preživaju? Nisam ja vremena imao od muzike o tome da vodim, niti sam išta znao o tome. Kakve ste savete davali Vesni kad je počela da se bavi dirigovanjem? Ja da idem sad, sve je samo. Ona može sad mene da daje. Ova predstava, ovo je, to je, ja sam, najviše me ona, mislim, zapanja kako je to teško dirigovati.
kad budete slušali, čućete, tu nema pauze i kad je recitativ, ono mora sve da zna gde, šta, koliko, dokle, to ja mogu, posle sam ja u pozorištu isto dosta dirigovao, samo lakše stvari, ne ovo je novo. Pretpostavljam da tata dolazi na probe, pa iskontroliše šta se događa. Dođe na jednu generalnu probu, na jednu predstavu i uglavnom ne dođe drugi put. Samo po jednom dođe. I zaista se nikada nije mešao, niti mi ikada davao neke savete. Ponekad nešto kaže, ali to je toliko retko. Oboje imate iskustvo u dirigovanju u pozorištu na Terazijama. Sad je to mnogo lakše. Lakše? Prvo, kad sam ja dirigovao, to je bilo pozorište. Uopšte nije bilo rupa za orkestar. Aha. Znači, dirigent je bilo okrenut leđima i iza mene publiku. Sva sreća što sam, ja sve što sam u životu, što sam dirigo javno, dirigo sam na pamet. A Vesna, kalili ste se i, boga mi, to mora da je žestoka situacija, ući u predstavu koju je režirala Soja Jovanović. O, da. O, da. Ja, to je predstava Kabarej. I u Sojin tim je bilo skoro nemoguće ući. A ja još uvek student. To je moja prva predstava i prva predstava Ane Sofrenović. I nekako budem pozvana i Soja, koja je inače takođe imala muzičku akademiju, dolazi na korepetitorske probe. Ja sa najvećim zadovoljstvom radim korepetitorske probe, kako ta, tako i sada za Jadnike. Dakle, kompletnu muzičku pripremu sam uradila sa solistima i sa horom. Dakle, Soja sedi jedno dve nedelje, dolazi, meni pokaže tiho, samo ti radi, sedni i sluša. Pola sata, 15 minuta, kako kad i od. Posledno dve nedelje priđe mi i kaže, mala, imaš srce, primjena si. A mi su tako tremu, bar ja imali od nje. Ona je bila izuzetno zahtevna i stroga, ali zamislite to fantastično iskustvo. Prva predstava sa čuvenom Sojom Jovanović. Druga predstava u kojoj sam uskočila, tako se to kaže, je Neki to vole vruće, koje dirigujem i dan danas, dakle više od 20 godina. Tada sam bila student, sada sam redovni profesor na fakultetu. Večeras vas očekuje premijera, podelit će se snimatelji tako što će gospodina Šolca pratiti, pa ćete imati priliku da vidite kad budete gledali emisiju kako je tata reagovao dok ste dirigovali. Da li je imao tremu ili nije? Ja ga to u stvari nikada nisam ni pitala. Da li on ima tremu kada mene gleda? Pa eto, prilike da prvi put okrenuti leđima publici u orkestarskoj rupi, ipak posle toga vidite kako je tata držao pesnice na Jadnicima. Fantastično, hvala vam na tome. A sad nagrado pitanje, čija je ova kompozicija? Dekina. Da čujemo reč stručnjaka, profesorka, šta ste najviše voleli iz tatinog opusa?
dečju muziku kad sam bila mala, dobre, svakako, ali u stvari džez, instrumentalne i vokalne teme. A šta od pesama iz dečjeg opusa? Gnjavi me teča, gnjavi me tetka. Gnjavi me teča, gnjavi me tetka je bila omiljena. Si sigurno da je to moja pesma? Jesam. A čiji je tek? Ne znam, zaista. Ne znam sad. Čiji? Može sam biti Ršumović, ali prvo sam pisala. Ja, i Ršumović, tako. No, Ršumović. Ršumović. Dolaze članovi orkestra. Sad ja predlažem ono što mislim da do sad niste imali. Jeste nekad stajali za dirigentskim pultom zajedno sa ćerkom? Ne. Evo, dakle, snimak pred početak Jadnika, da vas slikamo zajedno za dirigentskim pultom. Prvo, pult mi nije bio potreban, jer nisam video šta je na pultu. Pazi. Da je ovako nešto bilo u pozorištu na Derazijama nekada, to bi bilo. Zamislite stvarno to vreme kada nije bilo orkestarske rupe, nego se sklone prva dva, tri reda publike. Ja sam samo dva puta imala tako predstavu negde u Srbiji. To je stvarno problem. Ali imali ste sličnu situaciju, Vesna, ako se ne verujem, kad ste gostovali s Madlenjanom u Sankt Peterburgu. Da, da. To je veliki izazov, jer preti opasnost da orkestar ne bude preglasan. I onda to traži posebnu koncentraciju kod muzičara, a naš je uspeh bio fantastičan, sećate se i vi ste bili tamo. To je zaista... To su posebne okolnosti. A je li ti se desilo ovo što se meni desilo u pozorištu na Terazijama? Dragan Laković, ubili po ljubi Radivoja Lola Đukića, tekst, i sad ima orkestar, neki uvod, ta-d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 a, i jedan znak, a Dragan ništa. Čuti. A kao telefonira s jednog kraja, a drugog kraja sluša njegov otac. I sad ja... Tog trenutka sam bio od temena do pete za sekund jedan u vodi, a ne znovim se uopšte. I sad ide dalje, 12. smina. Mi sviramo, malo tiše, a on, glumčina, snađa se. Ej, tata, jel me čuješ? Ja sam trebao da pevam. E, a neću da pevam. Evo, gleda me dirigent, ali malo posteću da i tako nešto improvizira, a ja znam da za jedno... 32 takta od prike, ali kao student, a on, vidiš tata, razgovaram bre sa dirigentom i sad prođe ovi 12 osmina i kad dođem on, ali kao student, ne znam, beh, abstinent, skoro delikvent i tako dalje, i to može samo neko ko zna na pameti tekst i sve, a on glumčina, snašao se, jel, i niko to nije ni primetio. Vesna, ste vi imali neplanirane situacije da se nešto dogodi u orkestru? Kako da ne? Neplanirane situacije se uvijek dešavaju ne tako često, ali ono što je važno to je da dirigenta ne uhvati panika. O meni stvarno nikada, zaista me nikada ne uhvati panika, nekako uvijek rešim. Situacije mogu biti tako kritične da imam utisak da šetam po žici, ali bez onog štapa za ravnotežu, zaista je retko. I jedan komičan detalj, svojevremeno u predstavi Neki to vole vruće, koji sam već pominjala, a vide gore baletska numera sa loptom. I ja vidim Bule Goncić, shvata da lopta pada ka orkestru, ka violinama, i ja to shvatim, spustim palicu i vratim loptu. To je sekund bio. To je stvarno bio trenutak. Uglavnom, takve stvari se zaista veoma retko se dešavaju. E pa mi idemo da držimo pesnice tamo negde gore, a vas ostavljamo ovde. Puno vam hvala, vidjet ćemo se posle predstave. I know that she'll be true. Look down, look down, they've all forgotten you. When I get free, you won't see me here for dust. Look down, look down, and look them in the eye. How long, oh Lord, before you let me die? To go there in my sleep.
Jel mogu i ovako čestitke, izvoli? Hvala. Vesna. Hvala lepo. Čestitam, bilo je divno, a mi da se zvanično poznamo, drago mi, ja sam Tanja. Čula sam da ste 24 sata bili na dežurstvu. Jeste, bila je malo naporno, ali sam ipak stigao i predstava je prelepa. A evo i dva aktera su iz naše kuće i ja uživam i tu se kompenzujem sa svojim... Mi ga uvek pitamo kad se vrati za dežurstva koliko se beba rodilo, tako kad? Koliko se beba rodilo danas? Kad smo već kod tih nekih salda, to 24 sata dežurstva, negde pročitah preko 500 dirigovanja. Jel vodite neku statistiku koliko ih je? Šta su jadnici bili večeras, koji broj? Ne znam, morala bih da saberem poslednjih jednu godinu i po dana. Ali verovatno negde oko 600 predstave ili bar blizu. I kako izgleda kad se sve završi, kako dođe uopšte do toga da taj adrenalin malo padne? Treba da prođe neko vreme. To je u isto vreme i napor izuzetan, i fizički i emotivni napor i puna koncentracija, 3 sata, ali i zadovoljstvo i tek možda sutra dan se čovek u potpunosti smiri, sabere utiske. Bilo je stvarno sjajno. Publika najbolje reaguje, publiku, što kažu, nikada ne možete prevariti. Ako je publika zadovoljna, znači to je to. Dakle, želim još mnogo ovakvih premijera u budućnosti. Hvala što ste pristali da budete gošće i hvala što ste nam se pridružili. Pa eto, nadam se da smo pokazali kako i dirigenti žive kao sav normalan svet. Hvala i vama najljepše. Hvala.